Zdravo, drugari baštovani, dobrodošli u našu baštu i još jednu epizodu o održavanju biljaka. Dakle, danas se bavim orezivanjem tise. Tisa je jedno predivno, prelepo drvo koje pre svega pruža strukturu i formu našoj bašti. A kad pogledate, na primer, ovu cvetnu leju ispred mene, primetit ćete ono što ja stalno primećujem, a to je da je njoj fali neka forma, fali joj neki oblik. Kada dođe zimsko vreme, sve ove biljke nestanu, uglavnom. Ostanu možda negde nekakvi štapovi, znači svo lišće možemo da oduzmemo, ali fali nam nekakva struktura. Naravno, kotinus je tu, on nam daje određenu strukturu, to je dobro. Međutim, ja bih volela da imam i oblik, da imam određenu malo čvršću strukturu. I to pokušavam da postignem tako što sadim tise. Predvidela sam u konkretno ovoj leji da imam 3 tise. Dakle, imam ovu tisu. Ona je najstarija. Ima, znači, jednu sezonu je duže u bašti od ostalih tisa, jer mi je trebalo malo vremena da shvatim šta se radi i šta želim da postignem. Onda sam dodala još 2, čak sam pokušala i onako da ih nekako linijski, ali da ih posadim u jednoj liniji, međutim mislim da to baš i nismo uspeli jer su nam druge biljke zasmetale. Pitanje je sad da li ću ih malo pomerati ili ću prosto oblikovati tokom godina, ako mi uspe, daj Bože. Malo ću ih možda oblikovati tako da one budu pod određenim uglom, dakle u nizu u jednoj liniji. I sad bih ja to voljela da mogu da vam pokažem, ali malo je i nemoguće. Ovo ovde, sad ću da dođem do nje, je druga tisa. Tačnije, ona je prva u ovom redu. Ona bi bila treća, ona poslednja koju ste vidjeli koja je najveća. Evo vidite kako izgleda tisa posle jedne sezone. Vi danas možete da kupite razne tise, neke su kao obične, prodaju se kao obične i mogu da izrastu u ogromno drvo. Druge imaju prosto naviku da rastu kao stubovi ili kao lopte, kao žbunići. I ja sam posadila, dakle, 3 ove obične tise koje ću oblikovati prema da rastu kao stubići. Dakle, nisam uzimala te stubaste. Ovo mi je srednja i kod nje postoji najveći problem, taj što je ova biljka koja se zove fizostegija toliko agresivna. Ja sam nju već sklanjala pre možda par nedelja, možda 3 nedelje. I postoje je ovde jedan krug oko ove tise, ali evo pogledajte, ona je opet zatvorila. Tako da ću ja sa fizostegijom imati još problema, to je tačnije, pokušat ću u jesen da je potpuno iskopam. Ne mogu da kažem da mi je ta biljka ružna ni loša, međutim, mnogo je invazivna. Probat ću da je iskopam, pošto se razvija putem korenovog sistema, dakle širi to korenje svuda i ono stalno izbija na sve strane. Ne znam da li ću uspeti da je se otarasim, ali svakako ću dati sve od sebe u jesen. Sad ću da je pustim ove sezone, neka još jednom izraste. Kažem, nije loša, lepa je, ima ono kopljičasto cveće, tačnije kopljičasti cvet, koji ne izgleda toliko loše u ovom delu vrta. Čak imam mnoge slike koje su ovako, u kojima je ona dosta doprinala. No, da se vratim na tisu. Dakle, tisa može da izraste kao ogromno drvo, ali jako, jako sporo raste i zbog toga je dosta povoljna, pogodna za oblikovanje. Međutim, treba imati zaista mnogo strpljenja ako kupite ovako malu biljku. Da kažem da ću da iskoristim ovaj trenutak dok ona raste i dok se razvija, da sadim sve i svašta, a kasnije kad ona izraste i ispuni taj deo od jednom metar, metar i po i bude ovako jedan veliki stub, onda će tu biti dosta oko nje, dakle, raščišćeno, neće biti mesta za sadnju. Tako da, eto, na taj način ja pokušavam da sagledam ovaj period kao jedan povoljan period, jer imam malu baštu i
Sada dok je ona tako mala, dok se slabo razvija, ja mogu da sadim okolo sve i svašta, da isprobavam, da eksperimentišem, da učim na biljkama. Danas je malo rezujemo, dakle ja nemam mnogo posla oko nje, ali je svakako u periodu početkom leta, krajem proleća, najbolje je to da bude mesec juni ili juli i neki dan kada nije previše vruće, znači da ne bude neka temperatura preko 40. U tom slučaju, ukoliko je velika, visoka temperatura, može da dođe do oštećenja vrhova, odnosno da jer svakako kada je orezujemo, nju podstičemo da ju izbijaju novi mladi listovi. Te ukoliko je mnogo vruće, može da se desi da ti mladi listovi požute. I zbog toga biramo neki dan kada je ovako oblačno, ali da ne pada kiša jer ni to nije dobro. Ja se nadam da sad neće krenuti da pada kiša. Činilo mi se malo pre da je počelo. I to je to. Htela sam da vam kažem da danas imam jako malo posla. Dakle, ove 3 koje sam vam pokazala ću malo da orežem tako da liče na stubove. Morat ću malo ovdje da otvorim prostor oko ove srednje i onda dolazimo do ovih malih koje treba da rastu kao loptice. I ja se tome vrlo, vrlo radujem jer bih volela da ovako u stazu ovdje imam neke loptice male. Ne znam zašto, mnogo mi je lepo kad vidim taj oblik, te topijare u vrtu. Mislim da mnogo doprinose atmosferi, ali takođe ne mogu ni da se odreknem ovih biljaka koje se upliću i koje idu između njih, tako da ja volim tu kombinaciju. Ono što je jako bitno, da pre tog šišanja očistite vaše makaze, vaš alat alkoholom. Ono zašto je još dobra tisa, što malo pre nisam napomenula, to je da podjednako dobro raste i u uslovima kada ima puno sunca i u senci. Znači, nije potrebno da joj obezbedite osunčanu poziciju, ona se dobro snalazi u senci. Bukvalno je kao šimšir. A znamo kakve probleme danas sve stvara šimšir. Imala sam jedan video o tome. Nažalost, takva je situacija i onda polako svuda u svijetu, ne samo kod nas, ali mislim da se i kod nas ta promjena dešava, da se sve više preporučuje da se umjesto šimšira sadi nešto drugo, neki drugi zimzeleni žbun ili tisa. Ona će vam istu funkciju vršiti, znači isto će vam dati formu kao šimšir, ali neće imati tih problema sa gusenicama i ne znam da li se kod nas pojavila i ovo neko gljivično oboljenje koje se zove blight. Za to nisam čula, ali moguće da imamo i to. Nadam se da nemamo. Ali dovoljno je što imamo i gusenicu. Slično kao što sam vam pričala i za ruže, potrebno je očistiti okolinu, tačnije oko osnove i tise. Prosto joj na taj način omogućavamo da se brže razvija, da nema konkurenciju. Ako je slučaj kod vas, kao kod mene, da imate ovako razno rastinje, makar ga očistite oko osnova pojedinih biljaka. Za ovu biljku definitivno bi trebalo da postoji nekakvo upozorenje. Trebalo bi da ima nekakvu oznaku. Invazivna. Čuvajte se. Svakako nije loša za neke projekte ukoliko tražite neku biljku da pokrije neki deo koji je možda nemoguć za baštovanstvo ili želite nešto da imate što samo pustite i ono raste i širi se i ne morate dalje da vodite brigu o tome. Dakle, za to je super, za to je preporučujem. Ali bilo šta ostalo vodite računa. Eto, to bi moglo da bude povremeno nekakav poslić u bašti. Sad bih ja jako voljela da se setim. Ovo mi je verovatno od alijuma štapić. I dalje nisam očistila ove alijume. Za sada su mi lep ukras. Ako možete da vidite iz tog ugla.
Potpuno su nestvarni. Ovako da kao S obzirom da imamo, kažem, ovako mladu biljku ovde predamnom, ja sam je vezala. Vezala sam joj obe ove grančice čisto u nadi da će malo početi ovako da se sužava, da ne ide previše horizontalno, nego više da ide vertikalno. Ovo bi bio neki njen vođa, ova najviša biljka, najviša grana, izvinjavam se. I sada ću samo blago da orežem njene ivice i da je usmeravam da ona, eto tako, raste, dakle da se u ovom predelu puni novim mladim lišćem. Ako je to moguće. Pokušavam, kažem, da shvatim na osnovu zemlje da li sam ja ovo već đubrila. Nisam sigurna, ne vidim one granule sporo tapajuće, pa ću verovatno malo sad i da im dam neku prihranu. S obzirom da je ovako mala, ja ću ipak da sad koristim ove male. U stvari vidjet ću sad da li ću male ili veće one. Bukvalno samo joj vrhove malo ocecam, ništa specijalno ne radim. A ovu glavnu vođu neću da ocecam gore, da ne bih prouzrokovala da se ona sad širi. Znači ona mi treba nekako da ide u visinu i da ide u taj špic. A svi ovi sa strane treba da budu da proizvode gušće rastinje. Sad sa ove strane vi ne vidite odatle, evo pokazat ću vam. Sa ove strane imam, dakle, ovaj kao neki čuperak. Njega ću možda malo više. Ali, kažem, sad je toliko to slabo. Mislim, sigurno je ona porasla par centimetara, ali je i dalje toliko jedva opažen taj rast da nema potrebe da je previše. I samo ću i sa one strane da ne zapostavimo ni ovu stranu. Dakle, ne može ona sad ima nekakav oblik i dalje je to samo, tako reći, štrickanje. Ne znam koliko ste mogli da vidite, s obzirom da ovako kružim kamerom. Gledat ću to malo bolje da izeditujem. I idemo sad u druge. Ali ajde ovaj deo sad malo da ubrzamo. Poenta cijele priče sa ovim velikim makazama je ako idete u stub ili u kupu ili u tako neki oblik da zauzimate položaj makaza tako da imitirate, dakle, taj oblik. Sad to baš nema previše smisla kad je ovako mlada biljka, ali nema veze, od samog starta je treniramo da ide u tom smjeru i tom obliku. Nadam se da sam vam pokazala čime se danas bavim uopšte u ovom periodu, odnosno u mesecu julu, koji su to baštinski poslovi. Što se tiče ovih malih, i njih ću isto da orežem, samo što ćemo malo drugačije da zauzmemo. Dakle, njih već možemo ovako da oblikujemo u male loptice, tako da malo pomeramo ugao makaza. I onda ću da ih pođubrim. Ovoga puta imam slične granule kao prošli put za ruže, samo što je ovo za sve zimzelene vrste. Kažem, moguće da nisam ovo već koristila ove godine. Treba da pogledam svoje beleške. Ukoliko nisam, ja ću ih sad pođubriti, ali je dovoljno i ako ste ih đubrili, na primjer, početkom proleća, da sad prosto ih ne prihranjujete. Eto, toliko od mene za danas i uz jedan
Danas je inače prelep dan, tako da uz ovaj prelepi dan za rad u bašti, nije ovo čest slučaj da imamo ovako oblačno vreme i da nije previše vruće, a jul je već počeo davno. Tako da uz ovaj prelepi dan, prelepu atmosferu, vidim da su i komšije vrlo radne i bučne. Ja vam mašem iz bašte i puno vas pozdravljam. Mi se vidimo ponovo u novom videu o biljkama. Ćao!